Pratite dnevnik televizije 3M 17. avgusta. Osveženje, nažalost, nije donelo očekivane padavine u Tamnavi. Juče popodne kiša je pokupila samo prašinu, usevi su i dalje žedni, a rod desetkovan. Komisija nadgleda kukuruz zbog bojazni od aflatoksina, kažu u saopštenju iz Ministarstva za poljoprivredu. Granica aflatoksina u mleku menjala se nekoliko puta od izbijanja afere 2012. godine, kada je utvrđeno da mleko u Srbiji ima čak 10 puta više otrovne materije od dozvoljenog. Sadašnja količina je na evropskom nivou iznosi 0,05 mikrograma po kilogramu. Svesni rizika koji ova sušna godina nosi sa sobom, u Ministarstvu poljoprivrede su prvi put formirali komisiju koja će kontrolisati kukuruz. Nivo aflatoksina u mleku počeo Početkom ove godine spuštena je na 0,05 mikrograma po kilogramu. Zbog ovogodišnje suše pitanje je da li ćemo u prodavnicama i dalje imati takvo mleko. Sam aflatoksin nastaje pre svega na njivama, znači mi tu već imamo prve indikatore ukoliko se pojavljuje, a pojavljuje se usled temperaturnih razlika i tipa godine kao što je ova. Normalno da je dalje problem kod skladištenja tog kukuruza, ukoliko se on ne tretira na adekvatan način, onda imamo razvoj aflatoksina i normalno da će takav kukuruz pojesti životinje i da će doći do mleka, napominju iz Ministarstva poljoprivrede. Unošenjem zaražene hrane u mleku stoke pojavljuje se ova otrovna materija. Da bi predupredili problem u Ministarstvu poljoprivrede, prvi put oformili su komisiju koja će pratiti rane useve u fazi zrenja. Kako mleko možemo očekivati na trpezi, znaće se početkom septembra, kada je planirana berba kukuruza, saopštavaju iz resornog ministarstva. U nastavku dnevnika bavimo se temama iz oblasti obrazovanja. U školama širom Srbije od danas i zvanično počele pripreme za školsku 2015-2016. godinu. U veliko teku pripreme, i to građevinske i u predškolskoj ustanovi na Ubu. Počeli smo sa radovima već kad je počeo letnji raspust. U pitanju je bila sanacija krova, sada je u toku rekonstrukcija sistema grejanja i izolacija vrtića. Jeste, sanacija krova, znači UNOPS, donacija Norveške ambasade, vrednost radova oko 7.200.000 dinara, rekonstrukcija kotlarnice blizu 3 miliona dinara i izolacija vrtića starog dela, vrtića stare zgrade, takođe oko 3 miliona dinara. Ovo ljudi zaista kvalitetno uradili, da su izvođači radova koji su radili krov, grading, preduzeće grading i Paraćina, odradili dobro svoj posao. Po utiscima koji je i nadzor nama preneo, da je to sasvim korektno odrađeno, da je dobra izolacija stavljena gore i taj prekrivač sika krov koji kažu da je ovako i u Evropi dosta se dobro pokazao. Samo da napomenem, znači 24. augusta do 1. septembra vrtić neće raditi zbog priprema pred 1. septembar i delimično moramo da kuhinju popravimo po nalogu sanitarnog inspektora. To znači da moramo da, da, ulaganje novo, moramo da plafone spustimo, zato što su na plafonu se nalazi lamperija koja ne bi trebala da bude po HASAP sistemu, to smo sve i ugovorili i radovi će početi 21. augusta u kuhinji. Evo što krenemo i otvorimo temu, koliko ima dece i kako ste prošli tokom upisa, da samo u nekoliko rečenica direktorka prokomentarišemo. To je da ponovimo. Znači, za ovu godinu stavljate tačku. Dosta se radilo u 2014. i boga mi u 2015. Radilo se dosta. Naravno, radilo se ovo sami ne bi mogli raditi da nam nije tu pomoć i Enver Buba i Dilja Ristović koja je sa nama ovde, Mire Todorović, arhitekte, Žike Lazarević, građevinskog inženjera. Bilo je tu ljudi koji su nam pritekli u pomoć i što se tiče projekta i bez projekata ovo ne bi ni mogli raditi. Tako da, zahvaljujući njima, projekti su gotovi i krenulo se u radove. Znači 2015-16. samo se bavite obrazovanjem? Tako? Obrazovanje, mislim da je ovo, mi smo delatnost koja se bavi decom, tako da nam je to na primarnom mestu, zaista. Mislim, ovo jesu radovi koji imati u kući, tekući radovi. Mislim, to nešto se mora popraviti i kvari se, naravno. Ovo je baš bio veliki zalogaj
velike zaloge za sve nas, isplivali smo nekako, nadam se da će sve biti u redu i da će se pokazati da je dobro. Takođe, dok smo pripremali razgovor, šta znamo da dece ima? Dece ima, ima. Kapaciteti puni, čak ima i roditelja koji su zaboravili da upišu decu, pa imamo još dece na listi čekanja. Oni su upisali decu posle upisnog roka. Samo da napomenem da upisni rok inače u celoj Srbiji traje 15 dana kada krene. Jedino kod nas traje mesec dana. I uvek se zaboravi da se upišu deca i posle imamo problem. Znači, spiskovi dece su izašli krajem jula, početkom juna, jula meseca. Evo i dan danas imamo roditelje koji dolaze da upišu decu. Nije ovo nikakva, da kažem, kritika, ali čisto, samo malo nek se povede računa, nama mnogo znači kada se upišu na vreme, nama znači kako da ih rasporedimo vaspitačima, jako je nezgodno posle da negde tokom godine ubacimo dete koje treba ponovo na adaptaciju i sve iznova. I koliko ima dece, koliko preškolaca? Puni kapaciteti, 16 grupa celodnevnog boravka, 2 grupe pripremno preškolskog programa, 3 grupe celodnevnog boravka predškolaca, 4 jaslene grupe, 3 mlađe grupe, 3 srednje grupe i 3 starije. I jedna mešovita. Kadrovski popunjena? Popunjena, jeste. Uloga preduzeća Energo UB u radovima koji se izvode na zgradi UBskog obdaništa je inicijalni deo, kaže direktorka Ljiljana Ristović i dodaje. Pred poplavu prošle godine urađen je projekat energetske sanacije obdaništa gde je bio najveći posao, zapravo najveći deo posla je bilo da se snimi postojećeg stanja. To naglašam zato što objekat sam i građanski deo i termotehnički deo je rađen iz više etapa. Znači, trebalo je praktično snimiti šta je urađeno i šta može dalje da se radi da bi se smanjila potrošnja. Ono što kažem da je osnovni deo bio da se smanji potrošnja za energente i naravno se povećava da se poboljša sam komfor i uslovi rada u ustanovi. Znači, projekat je urađen pred poplavu prošle godine, bukvalno par dana pred poplavu, i kad je krenula sanacija obdaništa posle tih havarija poplava koji su ih zadesili, dolazili su donatori, uradili su određene stvari koje su bile interventne, ali došli su predstavnici Japanske ambasade koji su želeli da pomognu, s obzirom da su videli kakva je situacija ovde, i ponudili su određena sredstva. Sreća u tome je bilo što smo imali taj projekat, takav kakav jeste, i da smo mogli na osnovu njega da praktično potražujemo sredstva za energetsku sanaciju. Kad kažem za energetsku sanaciju, konkretno znači da se uradi termoizolacija objekta, a drugo je da se uradi rekonstrukcija postojeće kotlarnice. Postojeća kotlarnica je bila na lako lož ulje i trebalo je promeniti energent koji je bio dosta skup, naravno, i nije bilo rentabilno to. Opredeljena su određena sredstva za tu namenu. Japanska ambasada je to odradila u rekordnom roku. Nakon toga je trebalo odraditi projekte za izvođenje i to je urađeno. I na osnovu tih projekata su izabrani izvođači. Energetska sanacija, znači izolacija zidova, odnosno termoizolacija je već pri kraju. Rekonstrukcija kotlarnice treba bude završena do 1. septembra ove godine. Nastavljamo dnevnik ostalim temama. Dinar danas neznatno ojačao prema evru, nakon što je Narodna banka Srbije na međubankarskom deviznom tržištu intervenisavala kupovinom 20 miliona evra, pa zvanični srednji kurs danas iznosi 120,03 dinara za 1 evro, saopštila ova bankarska institucija. Kultura. Ustanova za kulturu i sport organizovala je sinoć Međunarodno veče folklora, na kome su se predstavili umetnici iz Turske i Gruzije. Beležimo atmosferu. Prvi put nismo u Srbiji, ali prvi put smo na UBU. Zajedno sa prijateljem iz Gruzije, sledeći festival im je, odnosno sledeća stanica na koju će ići, je festival u Mađarskoj. Jako mu je drago što je sa dragim prijateljem iz Gruzije, sa kojim dugo godina sarađuje, ovde u Srbiji. Ovde su pokazali tri različita plesa, odnosno tri različite igre, takođe i tri različita kostima. To su naravno i tri različita podneblja.
Ansambl je poluprofesionalan, oni igraju od, tako reći, malih nogu. Jako mu je drago što je pozvan u Srbiju i jako mu je lepo ovde. Zahvaljuje se svima na organizaciji i na svemu ovde što ih je dočekalo. Imali smo priliku da vidimo dva fantastična ansambla. Jedno nam je došlo iz Turske, drugo profesionalno iz Gruzije. Igrači se nisu štedili, iako sala nije bila prepuna kao što smo navikli kad je u pitanju folklora, ali bilo je dosta ljudi večeras. Tako da, kao što sam rekao, igrači su zaista pružili svoj maksimum i ovo je bilo veče za pamćenje. Stigli smo do biometeorološke prognoze. Biometeorološke prilike nepovoljno danas utiču na većinu hronično obolelih, iako su danas termički uslovi nešto povoljniji. Naročito su osetljivi srčani bolesnici, astmatičari i osobe sa psihičkim tegobama. Preporučuje se smanjenje fizičkih napora kao i da se slede savjeti lekara. Mogući su zamaranje, glavobolja, nervoza i bolovi u kostima i zglobovima. Maksimalna pažnja danas neophodna i u saobraćaju. Vreme promenljivo, oblačno, bilo je i sunca i oblaka, danas iznad Tamnave, jutarnja temperatura 20, najviša prognozirana 30 stepeni. U kasnim večernjim satima mogući pljuskovi praćeni grmljavinom. Informacijom o vremenu, poštovani gledalci, završavamo današnje izdanje Dnevnika televizije 3M i danas su ga uredili i vodili Milutin Rafajlović i Milica Marković. Ostanite i dalje uz naš program.